I zdravo drugari, dobrodošli u moj novi klip, ja sam Moli, stavio sam naočare da ne vidite kako plačem. Ništa, igrali smo prvu rundu ESL-a i naravno ispali smo, igrao sam sa nekim random ljudima, ali dobro, nebitno to, susreli smo se sa Not Savage-om, timom iz Hrvatske, koliko sam skapirao, svi su odatle, tako da klip će biti jako kratak, šta da vam kažem. I ništa drugari, nego da skočimo na prvi klip. Igrali smo protiv vama veoma poznatih ljudi sa Balkana, Skender, Matenzi, Andrej. Kao što vidimo, što se tiče pikova, 10 puta bolje nego što smo mi. Naravno, mi smo bili bez komunikacije, igrao sam sa ljudima, da kažemo, Denmarka, tako da jako čudni pikovi što se tiče nas. Iskreno mislim da smo trebali da igramo nešto tvrđe i kao što se igra pam, pokoj, ili mislim, znamo da sprout je generalno zabranjen što se tiče ESL-a generalno, to je, ali nismo smeli da zaboravimo Jacky. Rosa, Jacky, Poco bi bila, da kažemo, neka idealna kombinacija, ali dobro, s obzirom da niti smo vežbali, niti smo bili u voice callu, ja sam očekivao makar da će ovi momci biti korektni da budemo na voice callu, ali dobro, to je jednostavno, stranci misle da mogu da urade valjda neke stvari i bez toga, tako da, ono, da, trudim se da budem, ono, kao da nisam smoren. Ali nije tako, nije mi žao uopšte što smo izgubili, generalno oni su 10 puta sigurno uigraniji tim i igraju zajedno i sve, tako da što se tiče toga sam skoro ok, ali jedino što nisam ok jer stvarno mi je teško da nađem tim. Tako da ovde je neki moj pokušaj jurnjave, čekao sam tu teammate-a i kao vidio sam da ova Tara ima super i onda rekao, ma teško da ćemo mi ovo ikako dobiti, ali kao ponadao sam se u jednom trenutku, ali naravno da ništa nije bilo. A onda šta znam, u sledećem meču jedan od mojih teammate-ova odlučuje da bira Shelly, gde je moja faca bila ono WTF, ali kao, aj kad već brod tone, ono, pusti ga do kraja, ono, šta da radiš. Mogu sam to da presečem mnogo ranije, ali dobro. Tako, da, ovde je problem, ja, mislim, ogroman bio generalno za mene, ja stvarno znam kako se pozicioniram s Rosom, ali kad imaju Taru koja otkriva generalno buševe, onda je stvarno problem ako vaši ti mate-ovi ne igraju toliko dobro, iskreno ne znam koja je bila logika da se uzme ova Shelly, vjerojatno je mislio lik kao sad ću ja da counterujem Rosu, mislim, nemam pojma, katastrofa, iskreno katastrofa, ali dobro, bože moj, nismo ni zaslužili, mislim, možda bi mi bilo i žao da smo čak kao dobili ovo nekim čudom, pa da smo otišli dalje i odmah izgubili sledeće, jer ovi momci stvarno mislim da imaju šanse i da urade nešto. Vidi se i po broju trofeja i svemu da su posvećeni, tako da generalno ih ne znam lično. Možda nešto to što sam ih video par puta na turniru, generalno se ni ja nisam pojavljivao, mislim na ovim online turnirima. Ili što sam igrao neki ladder, ali to je stvarno, to ne računa. Ovo je prvi put da smo se kao susreli nešto jedni protiv drugih. Da, vidimo ovde odličan pool, ali opet ne može. Jednostavno Andrej otvara prostor za svoj tim, gde Tara može da ide i Rosa da rade šta hoće, manje više. Evo vidimo tu Shelly. Tako da. Tako da, nažalost, ovo će biti kratak klip, ali šta da se radi. Šta da se radi, možda se ni ja nisam toliko založio da generalno imam dobar tim, ali ništa, to je pobjeda za Not Savage. Ono što želim da kažem da nema danas ovih turnira za reprezentacije, odložena je grupa za utorak, zato što zbog ESL-a, tako da čisto da znate tu informaciju, vratno neću streamovati danas, vidjet ću sutra ako se bude streamovala ta druga grupa. Da onda to streamujem i možemo posle toga da odigram neke friendlies ili nešto, da se zajebamo malo. Tako da, ljudi, to je to. Ja sam Olije i... Da... Eto, tako. Nemam šta drugo da vam kažem, čisto sam došao da prikažem malo ove luzove. Ako možda nekog interesuje, možda ne.
I šta znam, ako ovi ljudi budu išli dalje, mogu i da me aduju, pa mogu i da ispratim njihove mečeve, ali to je to za sada. Vidimo se ljudi, hvala na suportu, ćao, ćao.